Poljoprivredni sajam pod nazivom Fruit Logistika jedan je od najvećih i najpoznatijih sajmova svežih poljoprivrednih proizvoda na svetu. On pokriva svaki sektor poslovanja ove grane agrobiznisa i daje kompletnu sliku najnovijih inovacija, proizvoda i usluga na svakoj karici u međunarodnom lancu snabdevanja. Na taj način on pruža izvanredno umrežavanje i brojne mogućnosti za ključne donosioce odluka u svim sektorima ove industrije. Fruit Logistika je, ja bih rekla, najvažniji sajam na ovoj hemisferi što se tiče biznisa svežeg voća i povrća i procesne industrije koja na to dolazi. Mi kao kompanija smo bili izlagači i ovaj put, to nam je peti put da izlažemo. I, nažalost, bili smo jedna od malobrojnih kompanija iz Srbije, ali zaista taj sajam je više nego impozantan. To je mesto gde možete videti najsavremenije tehnologije, najsavremenije trendove što u proizvodnji, što u pakovanju, što u plasiranju, odnosno zaista najbolje mesto za, da kažemo, B2B sastanke sa potencijalnim kupcima. Na ovogodišnjem sajmu u Berlinu kompanija Delta Agrar potrudila se da svoj voćnjak na 500 hektara pod jabukama predstavi na jedan zanimljiv i neobičan način. Naš stand je bio skup digitalne tehnologije gde smo mi posebno predstavili naše klupske sorte Pink Lady, Modi, Kiku, Evelinu. Svaka je imala svoj interaktivni ekran na kome su pomeranjem jabuke mogle da se saznaju sve činjenice o svakoj sorti ponaosob. Naravno, tu su išle i komercijalne reklame za te sorte, a takođe na jednom velikom video bimu organizovali smo i digitalno branje jabuka, što je naišlo na zaista veliko interesovanje i dopalo se posetiocima, tako da smo stvarno imali, pored, da kažemo, već zakazanih poslovnih partnera i mnogo posetilaca koji su mogli da učestvuju u toj igrici. I još jednu stvar, a to je da smo snimili 360 stepeni VR film, takozvani, i imali smo Gear VR naočare i svako ko je hteo mogao je virtualno da se prošeta kroz naš voćnjak, kroz hladnjaču, da pogleda berbu, da pogleda kalibriranje, tako da zaista mogu reći da nam je bio mali stand u odnosu na broj onih koji su hteli to da vide. Tako da nadam se da je to i za našu kompaniju, a i za šire bilo mesto gde su, da kažemo, posetioci iz inostranih zemalja zaista mogli da vide da Srbija ne zaostaje ni tehnologijom, a da kažemo ni nekim nastupom od razvijenih evropskih zemalja. Na sajmu Fruit Logistika ove godine bilo je tačno 3077 izlagača, i to iz 128 zemalja i više od 75.000 posetilaca. Svako od njih došao je u Berlin sa namerom da ostvari svoj puni potencijal, ali i da napiše svoju priču o uspehu. Sajam Fruit Logistika svake godine ima sve više i više kako izlagača, tako i posetilaca, što govori o kvalitetu tog sajma i o tome da je potrebno biti tamo. Ako računate da su to uglavnom sve profesionalni posetioci, to je zaista bilo mesto gde se prelama, jel tako, rod što sa ove hemisfere i ugovara sve ono što se proizvede u drugoj hemisferi. Zaista ceo svet je bio tamo. Moj je lični utisak da smo zasenili čak i Berlinale, pošto je u isto vreme u Berlinu bio i filmski festival, da je Fruit Logistika ipak bila događaj broj jedan. Proizvođači gotovo svih proizvoda u našoj zemlji, pa tako i poljoprivrednih, samo su jedan mali deo velikog svetskog takmičenja. Zato, ukoliko ne pratite savremene svetske trendove, potrebe i zahteve tržišta, veoma je moguće da nećete biti u kondiciji da odigrate utakmicu do kraja. Ako vas nema bilo kao kompanije, bilo nas kao zemlje, da vas drugi vide, kako da znaju šta mi ovde proizvodimo, a proizvodimo dobro.